tačka za tačkom, zatim linije i tako u krug polako nastaje mandala. U doslovnom prevodu sa sanskrita znači mističan krug. To je duhovni i ritualni simbol u hinduizmu i budizmu koji predstavlja univerzum, simbol jedinstva i harmonije, a za Martinu Mitnaver iz Stare Pazove vreme opuštanja i kreativnog rada unazad već 3 godine. Nacrtam sebi samo ove osnovne linije, od sredine krenem, imam ovaj alat, bez kog to zapravo ne bi moglo da se uradi, zato i jeste tako sve jednakih veličina, samo kombinacija nekih boja i prosto da ima to neki smisao. U pitanju je jako stara tehnika izrade oko 3000 godina, koristila se kao vrsta meditacije, a sad je najzastupljenija u Indiji. Kod nas nije toliko poznata, a u Staroj Pazovi je pravi jedino naša sagovornica. Koristi akrilne boje kao podlogu, najčešće medijapan prečnika 35 cm, iako je crtala i na bundevama, magnetima, slikarskom platnu, uskršnjim jajima. Kaže da nije teško, potrebna je samo mirna ruka i koncentracija, a inspiracija već nailazi sama jer Martina je oduvek volela da slika. Uglavnom su tačkice, ali mogu biti cvetovi, mogu se dodati razni detalji u obliku ogledalca koja daju tu neku drugačiju dimenziju. Može biti šta god, kvadratići, ko šta voli. Meni su najlepše ove okrugle. Da, okrugle i taj neki kao slobodan stil rukom. Do sada je napravila oko 30 mandala koje je predstavljena društvenim mrežama, a bila je učesnik nekoliko bazara u Staroj Pazovi. Uglavnom je svrha da bude neki ukras i da ulepša vaš prostor. Želja joj je da pravi mandale i većih dimenzija, naravno kao i do sada sa usklađenim nijansama boja. Ovaj rad je ispunjava i raduje se kada zna da će njima nekog da obraduje. Najčešće ih poklanja, a ponekad i prodaje.